Pišite slobodno. Halo. Halo. Šta vidi ovako sad? Ne mogu da verujem da ne bi... Što je stvari, Olivere? Olivere. Pa pričaj bre. Istrula ti banana. I Dunja u fioci. Pa ne mora da istruli. E nego? Nego? Mene je druže... Možeš se ištap. ...zrela. K'o je? Gdje? Kaže zrela. Uvatio kaže, uvatio mi neki kašalj. Olivere. Odi zadi. Zjeva kukujih. Aj, štampinuje tako. Olivere. Je li to tačno, druže? Sevo, ali misli ovako mi uvatio kašalj. Sale. Viš da bunca cijela noć. Rekao ti Sale da buncaš Olivere cijelu noć. Sale. Molim. Što tako, brat? Zevaš, vičeš, uvatio me kašalj. Pa mislim, ovako od danas me uvatio kašalj, bre. Premaz, brate. Premaz. Jebote, premaz. Premaz. Namaz radit ću. By the way, narode, danas... Dobar dan, pre svega. Danas idemo oranje, polako, da cepamo. Malo ja, malo Olica. Andro će da nastavi svoj deo posla koji radi. Raspravljaju se, jel namaz ili premaz? Zavisi, mislim. Namaz. Olivere? Je. A Troglić? Troglić. Si na... to? Nisam to. A nisi? Više što? Pa nisam promijenio. A promijenio si ove godine? Promijenio, Troglić. Ova godina je u obliku namaza. Daj, nemojte jebot. Pa daj, nemojte ljudi, koji vam je prije? Nećemo ih. Olivere? Da? Jel na uljeno ili na nitro bazi? Pomore. Pa premaz. Ale, ti baš dobro na premaz, druže. Nitro, brzo suši. Radit ću. To je isto sve, premaz ili namaz? Jeste, jeste. Isto sve. Al pita Sale, zanima ga, jel nitro ili... To ti je Sala, Salica. Ovoj prijatelj, koga će se kleo. Šukno ga, tebi paja lepo. Da, jel on Paja Čutura ili Paja Pandurović, on je trošak? Ne, Paja, on ti je Paja Čutura. A Oliver je Jare. Dobro, ima on potencijala, a bude Paja Čutura. Ima. Boga mi što mojak je dobar. Koliko Čuture? Tri pasulja, tri salate. E, to sam cijel sad da kažem. A ja samo krišku lepo. Pa to ti je to. Prazan sandvič, kaže. Kaže, kako prazan, pa kada je dva pačeta leba, unutra ništa. Tako ti. Kod tebe nema ni premaza, nema ništa, ni namaza. Ali to je istina ulica. Jede prazan. Da, da, umoči. Moči, moči, brate, moči.
provjere? Je. Gdje si? Jesu. Pa jebo to, otac. Hvala Mili. Hvala Mili. Hvala Mili, pa to mi reci. Čujete vi narada kako od mene psuje. E, moj narod. Irkon 3-1. Odvere. Irkom 3-1, prema se. Prema za drvo. Samo što u ovom slučaju Oliver ima prema za leba. To je istina, Oliver. Znaš kaki je, friški onaj, ko sirko. Sirko? E. Tako je, friški sir, isto ko sirko. Od čega, od? A? Od čega je, od koje životinje? Od krave valjda je. Od krave? Kako od krave, druže? Kako sir može se praviti od krave, od kad to? Pita ti mater sklonio kod tih zida. Je li Oliver? Niste mogu ubit tako. Da. Kako bre od krave? Aaaa. Od čega će biti? Pa ne znam, pitam te. Od krave sigurno. Od krave. Znači ti sad kad budeš taj namaz iskoristio, ti ćeš biti jedna vrsta krave. Ko? Ti bit ćeš kravica u golfu. A? Danas sam te psovao, Oliver. Molim? Molim. Ko? Neka seljanka iz Kragujevca sa Golfom 7. Evo me da se uključi u saobraćaj, rekao, i ti lebi Oliveru. Jeste. Jel beli? Jeste. Ja šta je? Beli? Bijelo govno. Čuo ja bio tu, majke, Olivera. Ozbiljno? Čuo ja sve. Ozbiljno kaže, jebe mi ti Oliver lep. Boli te, Oliver, te jeba. Dobro, žena uživa u vožnji, druže. Ma ne uživa u vožnji. Uživala bi da vozi Mercedesa. Žena se pati, muči se, ne smije da da gaz, da se ne bi raspala na folcika na semaforu. Uživa u tom što ima, je, šta će? Pa u tome uživa sigurno. To ima u gaćama i to čuva. Bože, ti sačuvaj. Molim? Dokazano bre čovječe da žene više uživaju seksu nego muškarci. Od kako? Ja? Znaš li ti to, Olivera? Nisam znao. Ali oni da su to testirali na Oliveru, oni bi to zaključili opušteno. To je kod Olivera toliko vidljivo da... Viš da je on jednom probao seksi, sad kad ga pitaš, on kaže volim seksi, rado ga se sećam. Probao jednom prošle godine, video da ume i više neće, sad ređe. Jel' Oliver? Dosta. Probao jednom video da ume i dosta, a? Jeste. Samo tuk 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 i prevrne se na leđa. I legne na leđa i dahće ovako. A to isti da, Oliver? Ko cuk. I... Ma jeste, ja ti kažem. Cukujele. Sale. Sale. Traži rukavice.
sale, prema se. Traži rukavice. On jede plazmu ujutro. I daj Cezaru. Cezaru? Lavadi od Cezara i samo daje svaku jutro plazmu. Ovaj ga čeka. A to istina robio? Nema robije. Sale bre. Sale. Šta pričate? Evo ga. Eto ti. Šta pričate? Kaže jedeš plazmu ujutru. Ja rekao i navadio si Cezara da mu svako jutro daš jednu. Pola mu dam, ne dam jednu. Podelim jednu na nju dvojicu. Da ne jedem mnogo slatko. Jesi čuo, Oliver? Koju dvojicu, tebe i njega? Sve sale dede mnogo slatko daje. Držao. Imam dva kera, Oliver. Ma znam se, znam. Ma malo si ti meni šuknao, dobro, može, valja to tako. Tebe i njega, evo. Hoda nešto da jedem, brate. Ko, ti i Cezar? Da. Ajde. Ajde, dođu. Olivere? E? Što uvali sale tu tuki? Ma nis. Malo, a? Joj. Sumnjivi si mi, Olivere. Još malo i pri kraju smo. Ja na polovini otprilike. Nisam i na pola još. Ja bi ovo druž. Ko je? Pa zašli bro? Šta se desilo? Pate, dragi. Izbacilo me skroz iz mape i traktor i sve. Kako? Nemam pojma, druž. Vidi. Kako ti izbacilo? Nemam pojma, vidi, nema traktor. Kako bre nema traktora bre čovječe, šta piše? Pa bi ovo druže. Druže, gospod. Kako bre nema traktora bre čovječe, šta pričaš bre? Nema fenda nigde. Daj, ozbilji se. Ozbilj od kaži. Kako nema, evo Marković uvore sa Fendom? Ja ne znam šta si radio ti, majke. Nisam ništa, brate. Mare, ore ovdje.
Da ga resetuješ, ideš na reset, jel to, Andrić? Pa ne znam kako da ga resetuješ. Evo ga, brate, gledaj u ćošku ovamo desno na mapi. Traktor desno, plug levo. Gdje? Desno, skroz izvan mape vam u ćošku desno. Šta si rekao, Andro, izvini, pričao sam sa Beverlyjem. Nešto si me pitao, oprosti. Ništa, ne znam. Rekao si Oliveru da je džukela. Kako je uspio ovaj traktor da baci dole skroz, to mi nije jasno. Gledam. Ko je bacio? A plug evo ga u levom ćošku gore, levo. Kako si uspio to Olivera da uradiš? Nisam, brate, ništa radio, samo jednom, druže. Izbaci me iz mape i skroz. Lage veze. Evo ti restovano ti. I plug isto. Jeste i plug, ali ne znam te gdje je. Da li si imao te? Evo ga i te gore u levom ćošku. Evo ti. Ja ne znam kako se to uspio da uradiš, ajde. Ne znam, brate, ni ja isto. Evo ga. Bože me sačuva. Čekat ću te ako treba još 100 godina. Šta uradi Oliver Crni? Ne znam, bacio se. Ovo bug bio, druže. Što si bacio, druže? Pa to je... To je ovo bug bio, čovječe. To je kaka igrica, bug? Druže. Nemoj se zajebavati, jeboga život. Pa ozbiljno ti kažem, čovječe. Ma, brate, drage. Nemoj više Oliver da bacaš traktor. Je važi? Važi. Jel nećeš Oliver? Neću. Nemoj. Gdje ste Oliver sad? Ajmo završavamo ovu nju vam. Bože saču. Koji nije umoren? O, ovdje sam počeo. Nije, nije normalno nije. E, moj druži. Pravo je Sale kad mu kaže, nije. Tačan. A ti je obio. Šta radi? Otišao da jede. Da jede u 10:20. Mora da ima stomak, druže. Ma samo neki on živi zdravo. Oliver? Da? Gde si? Evo. Kako ide oranje? Ide dobro. Ono, možeš baciti traktor van mape, molim te. Neću. Nemoj, druže, me molim te, ono, stvarno, druže. Snimamo, tu lepo igramo, ti, brate, dođeš baciš traktor van mape, nemoj pre. Ko bacao? Obećaj mi da više ne iš baciti traktor. Ma nisam bacao, mora ja ništa. Nemoj. Ko je, došao Čiča i... Ovo samo bacilo se. Batamila došao pa bacio. Batamila. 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 Koji je Batamila, mora? Ej joj... Batamila, kaže.
Jebote. Ko je bacio? Mama, zradit ću. Jeli, ali tvoj čiče stvarno te maloletnice ganja? Ma kako mora pustiti Andor, zajebava se. Ozbilj. Zajebava se, pitan te ozbilj. Ma kako mora. Ma ja šta je. Išao Heftom da posle, kad je frka zove Jeftu. Jeftu? Kojeg je jeft? Pa tebe. Pa nisam ja jefto. Pa nisi, ali tako se kaže. Kako je jefto? Inače bi, inače bi ti bio, i bi ti bio heftan. Ko je hefta? Pa ti. Mogu ja samo da heftam. Koga? Koga da heftaš? Koga ti da heftaš? Ču. Koga ti da heftaš? Koga? Pa ne znam sad ja. Čude. Ti da heftaš. I... Pa ti da si heftalica, tebe bi zvali Oli Heftalica. Ne bi te zvali Radodajka za klopača. Za klopača? Za klopača van. Kako za klopača bo... Klompa radić. Za klompača. Za klompača. Ja, za klompača je. Za klompača. Za klompač. Za klompača. Za klompača, za klompača. Kaka, za klompača je evo, te držao, za klompača. Za klompača. Bože. Kako te zovu? Šta da radim ja, druže? Završio tu njivu, jesi? Evo, tu sam. Ajde, prelazi. Prikrojem. Da radimo, druže, tek smo počeli. Ovo je, narode, samo ispomoći Oliver, bit će tu i zimsko oranje, imamo dosta doremo zimsko. Onako, baš poprilično. Ali to ćemo posebnih nekoliko epizoda da radimo. Dok se sve ne uzore. Nešto ću naravno se podrivati, neće sve da se da se podriva, tako da neće sve sore, nešto se podrivati. Ima još i da se skine kukuruz, ovo ima, ima posla kako ćete. Požuri, Olivere, Olivere. Olivere? Ne? Brože. Brože. Jel? Gdje je brože? Gdje je brože? Brože radit ću.
Božna Radić. Brošnica, Brošnica. Brošnica Radić. Znači, koliko si napravio sendviče? Dva. Uh-huh. I čekaj, ti odeš sad u prodavnicu, u subotu i kupiš pet banana. Da, ona je ceo bunt. Čekaj, šta ako imaš šest i skineš jednu, jel? Ma jok bre, uzmem. Što? I šta radiš onda? Prenosiš za sljedeću nedelju? Ma pojedem bre, ovako. A ne prenosiš? Pa gdje prenosim? Za sljedeću nedelju, druže. Ma jok mora. Pa ne, pitam te jebo. Pojedem oko. I šta, uzmeš pet banana i uzmeš... A jel piješ neku vodu, sok, nešto? Vodu. A kupuješ vodu? Ma jok, što česme. Poneseš od kuće? Da. Vodu poneseš? Dva sendviča? Što ne prasiš nekad sok? Ma ne mogu slatko mnogo, ovako voda mi sam najbolje. Napraviš sok, druže, napraviš... Sok, bok te. Pa od soka žedan je uvijek. Ako vodu i... I ujutru, banana i kafa. Tako je. Jel kenjiš prvo, poslije toga? Prvo banana. Pa onda šolja kafe. I na kraju popijem vode i ide. Jel kenjiš poslije toga? Mojok. On izgleda Andro, pravi ovaj... Radi pripremu, znaš. Udara... Šeluje, znaš. Ne znam, svaka mu čast. Ja kad bi pojeo bananu ujutro i popio vodu... I kafu, ja ne znam. Ne Liverpool, nego bi bio... No, i Ipswich, druže, onaj, Norwich City. Ništa to kod mene, brate, ne smijete. Bila bi Borussia Dortmund. A kakvi? I onda posla Olivera, kad jedeš sendviče? Pola jedan. Roba? Roba. E to pola jedan ništa? Ništa. I onda u pola jedan doručkuješ, šta? Pa da. Pojedem to. Pauzica i dalje. I to je to. I čekaj sad, znači ti dva sendviča praviš, ali tako? Mhm. I šta, namažeš taj premaz namaz? I onda broći. Šta staviš od ozgo? To, salama i stavim pače sira, kačkavalje. I to je to? Da. Ne bude suvo, brate. Ne bude da je suvo, bre. Kad staviš, namažeš to i staviš čane i stavim onda sira, to ne bude suvo. Ne staviš neki majonez između čane? Ne. Majonez ostavljaš inače? Ne stavljam. Što? No, ne stavljam. A kečap? Oni kečap. Što? A ko njih ima onaj Heinz? Heinz. Da, a dobro, nija ne volim kečap. Nija ne volim kečap. Curi ko da ležem dok ima menzis, beži foji. Nije potes. Šta je, Oliver?
žuri, Dragane. Eto narode, to je to za ovu epizodu. Idemo dalje. Sutra se vidimo u isto vrijeme na istom mjestu. Pozdrav svima.